prolazeći kroz naše bilateralne odnose, mi smo konstatovali da su oni dobri i da je poseta premijera Ciprasa Beogradu iz februara meseca dramatično doprinela revitalizaciji naših odnosa, rekao bih, posle jednog kratkog perioda stagnacije, i mislim da nam sada odnosi idu u veoma dobrom smeru. Imali smo izuzetno otvoren razgovor po svim važnim pitanjima, i ekonomskim i političkim pitanjima u regionu. Čini mi se da smo postigli visok stepen saglasnosti. Izražavam veliku zahvalnost grčkoj vladi na podršci koju pruža Republici Srbiji na našem evropskom putu. I ja sam rekao gospodinu Ciprasu, rekao sam Aleksisu, da Srbija želi i nikoga ne ucenjujemo ni za šta i ništa ni od koga ne tražimo. Samo bismo želeli da znamo postoji li, a ne kroz odgovor postoji, već da znamo i kada bi Srbija mogla da postane član Evropske unije. Podrazumeva se ukoliko ispuni sve neophodne uslove, posebno iz poglavlja 23 i 24 i svih poglavlja koje su neophodna da bismo mogli da postanemo punopravni član Evropske unije. Smatramo da je važno da bi ljudi u Srbiji bili i bolje i značajnije motivisani, stimulisani, ukoliko bismo znali period. Ne tražimo čak ni tačnu godinu, ali da znamo neki okvir u kojem bi Srbija mogla da postane članica Evropske unije. Mislimo da je to veoma bitno. Molio sam i Aleksisa, našeg prijatelja, da nam pomogne po tom pitanju, da taj odgovor dobijemo, jer mislim da bi dobijanje takvog odgovora značilo mnogo u, rekao bih, pristupu građana Srbije, i onda i ono što je ostalo od teških reformi i važnih reformi da se provede, čini mi se da bismo mogli i brže i sa još većim elanom da provedemo.